Program na uručenju donacije ulepšali su mališani preškolske ustanove kojoj je poklon i namenjen. Kad je izbor odraslih pomoć deci i poboljšanje uslova za njihovo odrastanje, ne može da se pogreši, istakao je predsednik Skupštine grada, zahvaljujući se na donaciji gostima iz Eurobanke i fondacije Ana i Vlade Divac. Grad Šabac se trudi da ulaže u decu, mi volimo da kažemo da smo grad znanja, grad mladih. Zahvaljujem se i preškolskoj ustanovi i svim vaspitačima, onima koji rade, zato što ovako na jedan divan i kvalitetan način rade sa našom decom, što se ovde posebno i vidi, i to je neki ponos koji svi mi u gradu nosimo i hvala vam još jednom na tome i još jednom da se zahvalim i fondaciji i Eurobanci na ovoj jednoj vrednoj donaciji. Snežana je prvi vrtić u Šapcu otvoren pod okriljem buduće preškolske ustanove. Zahvaljujući sredstvima prikupljenim humanitarnom karticom Veliko srce, Eurobank i fondacije Ana i Vlade Divac, novim igralištem obezbeđeni su bezbedniji uslovi za dečije aktivnosti na otvorenom. Ono što su oni danas učinili za nas nije samo ukras našeg dvorišta, nego prosto je doprinos zdravijem razvoju naše dece. Kada to kažem, mislim da će boravak dece napolju biti znatno kvalitetniji, da će ih podsticati na prirodne oblike kretanja, da će se zdravije razvijati i uživati u igri. Vrednost donacije iznosi preko 1.000.000 dinara, a realizaciji su doprineli i građani Šapca korišćenjem kartice Veliko srce i svrstali ga na drugo mesto po najvećem broju transakcija humanitarnom karticom. Ja bih se ovom prilikom zahvalila pre svega klijentima koji koriste karticu Veliko srce. To je jedna kreditna humanitarna kartica, master kartica, gde Eurobank odvaja deo sredstava i zajedno sa fondacijom plasira u različite projekte, pre svega namenjene deci u rano školskom i u predškolskom uzrastu. Osim igrališta u vrtiću Snežana, donacija je stigla i u osnovnu školu u Debrcu. Tradicija partnerstva na projektima između Eurobanke i fondacije duga je 7 godina, a najveća nagrada je osmeh najmlađih. I to nema cenu, navela je direktorka fondacije Ana i Vlade Divac. Ovo nama u fondaciji je jedan od najlepših i najbitnijih projekata, pošto kad radimo sa decom, to nam je stvarno divno i lepo nam počinje i nedelja i završava mesec i sve to. Znači, 43. projekat, 43. objekat koji otvaramo za mala deca, za velika deca, za deca sa specijalne potrebe, u sklopu bolnice, za bolesne deca, tako da i uspeli smo da na puno, puno deca da im ulepšamo detinjstvo. U dvorištu vrtića Snežana nove sprave, kutak za aktivnosti na otvorenom i igru. Baš mi se sviđa, molim mi igralište, imam 5 godina. Šta ti se najviše ovde dopada? Vrteška. Sviđa mi se puno nego od onog starog igrališta. Šta je najlepše ovde sad? Pa meni su najlepše vrteške i bubamare. Meni se dopada sve. A na čemu najviše voliš da se igraš? Pa obično na ljuljaškama. Tokom prethodnih godina Eurobanka i fondacija pomažu školama i vrtićima širom Srbije, menjajući na bolje uslove za obrazovanje i odrastanje dece. Obnovljeno je preko 40 igrališta i veliki broj prostorija u školama i zdravstvenim ustanovama.